Pa može se negdje i pasti, spotaknuti se, onda se ljudi rugaju. Tako da se u principu ja najbolje zaista osjećam u ravnim cipelama. I u ravnim cipelama, kad sljedeći put kroz Beograd? Sigurno. Kad? Pa nadam se uskoro. Sljedeće pitanje. Jelenu bih pitao da li je zaljubljena. Eto, šta interesuje muškarce? Da, zaljubljena sam. Jesi? Da, jako sam zaljubljena i sretna, ali ja ne volim govoriti o svom privatnom životu. Naravno, ne mogu nikom zabraniti da me to pita, ali isto imam ja to pravo da odaberem hoću li odgovoriti na to pitanje u koga sam zaljubljena ili ne. Ali sam sretna i zaljubljena. Je to neka duga veza ili? Je. Dobro. Je, duga je veza. Je stabilna? Znaš kako pitaju, je li stabilna? Jesi zadovoljna? Ja sam zadovoljna. Da nisam zadovoljna, sigurno bi prekinula. Je li neko iz javnog života? Ne bi o tome. U svakom slučaju muškarac. Što se smeješ, pa to je sad moderno, kao ima može. A ja ti nisam moderna. Ja ti nisam moderna, muškaračina. Staromodna. Ja sam i staromodna. Je muškarac. Muškarac je u svakom slučaju. Čekaj, nećemo pričati detalje, ali kao neke opšte teme. Brak, kažeš duga je veza, srećna si njoj. Meni taj papir ništa ne znači. Ali živite zajedno? Ne. Ni to? Ne. Pa ti si totalno staromodna. Totalno. Da bi ti bilo ošano prvu večer, ma sljedeći dan da se preselim ja kod njega, ali on kod mene. To je sad kao moderno, jel? Pa ne znam, kad misliš? Pa nema, ima vremena za to. Da. Imam puno posla, sad sam nekako u biznisu. Sama živiš? Sama. Dobro. I tako da živite još uvek zajedno, još nećeš brak, jel iz Splita? Je. Eto, dobro. Znaju ga, pretpostavljam tamo, znaju o kome je reč, ovi koji nisu iz Splita i ništa im ne znači, jel da, nije iz javnog života? Pa nije. Recimo da nije. Nije? Recimo. I nema ni veze s muzikom? Jo, pa ne izvlači iz mene to sve. Pa ne, nema veze s muzikom? Nema. Ne, baš me zanima, a pretpostavljam da mnogi muškarci koji ne sada gledaju, kakav je to muškarac koji je osvojio Jelenu Rozgu? Nježan je. Pazi na mene. Brine o meni. Svako pola sata mi izjavljuje ljubav. Ja sam jako veliki emotivac. Dobro. I treba me hraniti. Lijepim riječima, poljupcem, zagrljajem. Dobro. To sam ja. A šta ti daješ? Ja dvostruko. Dobro. I to je dovoljno? Da. Sljedeće pitanje. Ja me pitam kada će da se uda. Eto. Kada će se udat? Ne znam, zaista. Oni pitaju umjesto mene. Da. Kažem opet, taj papir zaista nije bitan. Meni nije bitan. Malo pre si rekao da si staromodna, kažeš nije ti bitan papir, onda mi to uopšte ne ide jedno uz drugo. Ljudi se vjenčaju, potpišu taj papir, nakon mjesec dana se razvode. Mislim, to su meni gluposti. Ja mogu živjeti s nekim cijeli život i nikad se ne vjenčat. A ti vidiš da ti ni ne živiš. Bitno da ga volim, da se poštujemo, to je meni najbitnije. I da vjerujem u njega. Dakle, niti živite zajedno, niti ti je bitan brak, ali spominješ neku decu. Ništa mi sad nije jasno, sad čekaj sad. A ta deca isto čekaju. Deca isto čekaju ili ukoliko bi se desilo... Pa šta znam, znaš šta, ja sam tek u solo karijeri neke 2,5 godine. I tek sam na početku, ajmo reći. Nemam vremena za to. Jednog dana ću sigurno i velika mi je želja imati svoje dijete. Voljela bi da je curica. Ali zaista sad nemam vremena za to. Kad budem imala dijete, htjela bi se 100% posvetiti tom djetetu. Dakle, više ne bi išla na put, bavila bi se i dalje ovim poslom. Ali ne ovako svaki vikend biti na putu. Znaš što me samo zanima, kada se budeš udala, pošto si rekla da si staromodna, da li bi zadržala svoje prezime ili bi uzela... Da, zadržala bi svoje prezime. Dakle, ostaješ Rozga? Da. To možeš da potpišeš, da ostaješ Rozga? Da. Ako nešto potpisuješ, to potpisuješ? Tako je. A ukoliko bi uzela njegovu, kako bi se prezivala? Slatka si. Molim te. Sljedeće pitanje. Ajde. Ajno bi pitao kako uspjela da bude tako mršava. Neko bi rekao mršava, ja bih rekla zgodno mršava i sad si se popravila. Jesam. Bila sam jedno vrijeme, stvarno sam jedno vrijeme bila onako mršava. Ali sam se sad popravila. Dobila sam nekakvih 5-6 kila, imam sad 55 kila i na svojih 1,70 m mislim da je to sasvim dovoljno. Ja sam zadovoljna. Dobro. Sad me zanima kako si se popravila? Pa ne znam šta se desilo. Jednostavno, prestala sam se živcirati. Drugačije kad radiš u grupi. Znači trošila te grupe? Je.
Ja sad, točno kad shvatim da ne mogu više, da je dosta, da mi treba, da mi pod hitno treba odmor, ja bez problema otkažem nastupe. Jednostavno, kad sam bila u grupi, to nisam mogla raditi. Dakle, nisam samo ja živjela od toga, živjeli su i svi članovi grupe Magazin. A sad svako ljeto uzmem neki 20 dana slobodnog i odem u Grčku. Zašto baš u Grčku? Imam prijateljicu koja već nekih 10 godina, koja je iz Beograda, Gordana Labović, koja živi u Grčkoj. Divna osoba i Grčku jako volim. Tamo me niko ne poznaje. I tamo ima girosa. A ima svega, ima dobrih frajera, ima svega. Čekaj, kako Ja sam sam frajera? zaljubljena. Stari model, duga veza, ja ne mogu Pa tebe. šta, pa ima noći. Dakle, gledaš. Pa da, Gledaš, ne pipaš. točno. Dobro. Pa šta? Dobri frajeri, a? A ne. Bio je Sakis sad skoro u Beogradu. Ponovo, Da, ponovo predstavlja Grčku po drugi put na znam Eurosongu. sve znam. Jel ti on onako... On mi je okej. Malo mu fali koji centimetar. Malo mi je mali. Pa takvi su Grci, a? Pa da ima i znaš. Masovno. Pa jesu oni malo onako, znaš, 1,70 i 3-4, ali u principu ima i onih visokih. Ali u principu kad odeš na Mikonos, Santorini, ima puno Italijana. A oni su, Znači, Italijani... kako bi rekli Grci. Ono. Dobro. Dakle, Grčka, odmor, zdrava hrana i zato si se ti tako malo, onako taman koliko treba popravila. Da, tako? da. Ništa trening, Ne, nažalost, ništa ne. ništa dijete. Jel ti vježbaš tako? Ne. Ništa? Ne. Viš kako si ti super izgledaš. Mi smo stvarno sretnice velike. Jel da? Pa je. Masu žena se bori. S kilogramima, uvijek su na nekim dijetama, a uvijek su ovakve. Jel da? Znaš, ono. A ti sebe počastiš i ne pazim. slatkišima i tortom i čokoladom? Da. I Voliš brza slatko? hrana, Jel da? ništa. Volim slatko, obožavam. Dobro. Obožavam slatko. Dakle, može i neka romantična torta, a? Da. Čokoladna, Da. znaš. Ajde sljedeće pitanje.